Aplauz. Koliko je taj Dejana tog show fino? To je, jesi ti bio si ti, ja, joj. Slušaj ovo, emisija dovode one likove iz zatvora. Kaže, ide i sad taj po imenu ga nazva. Kaže, osuđen za trostruko ubistvo, 2 silovanja. Itd. Ali fora je što lik iza kamere govori ovim ajde kao, znaš. Meni otišao gore, jebi ga. Nije, kaže, zašto crnci mažu zidove govnima? Zato da muhe ne idu na mladu. Nema to. Kompleksaš, brat. Ali ne možeš tako mjeriti inteligenciju. Možeš, brate, sedni, poslušaj njegove klipove od Ne početka. kažem ja da on nije inteligentan, pa mogu ja srat sa... Ja ne znam kako on On renduje. ne sere. Znaš ti, brate, stvari, poslušaj njegove klipove, brate, njegov klip svaki ima smisla. Kako se zove Juka koji se osramotio? Bruk. Kaže, Juka glumi James Bonda, uđe u kladioncu i kaže, uplati mi 20, Marko i 20. Kako se zove perverzni Juka? Drka. Normalan vid za Eldara, kako se zove dimnjak u džamiji? Hodžak. Kako se zove Juka koji zna sve? Nauka. Kako se zove curica iz olova? Olovka. Svašta ne Se zove Pita od autobusa, busovača. Šta se pušta na jevrejskoj žurci? Gas. Se može kaj je reći pedofilima, pa kaj je makar, kaže, voze polako kraj škole. Kaže, kako se zove Meksikanac koji je izgubio auto? Carlos. Kako se zove Edin Bažić Zim? Edin Vlašić. Kako se zove Juka koji stvara zvukove? Buka. Buka. Kako se zove Juka koji pije tablete? Juka. Kaže, kako se zove Juka Zidar? Žbuka. Kojeg ljubimca ima Saša Matić, slijepog miša? Kaže, kako se zove Juka Sok? Surutka. Ako ispod Alfe nema ulja, nema ni u njoj. Od Alfe je samo dobar šporet. Šta će ti da tražiš vidjeti?